si upisao. Jesi li dobar plivač? Da. A da li voliš da igraš vaterpolo? Šta sad ovdje učite? Pa učimo kako da bacimo loptu, da je hvatamo. Da se održavate u vodi. Malo su nas uprskali, ali dobro, to je deo vaterpola, tako? Da. Dobro. Zašto voliš vaterpolo? Pa vaterpolo volim zato što se pliva i ja isto volim pliva. Jesi nešto već naučio, sada su drugi dan škole, tako? Pa da. Šta učite? Pa učimo kako da bacimo loptu, da kako da se održavamo, kako da normalno plivamo. Da. Da li ćeš sutra kad malo oljačaš postati član vaterpolo kluba Pirot? Kaži mi, ti si učenik koje škole? Koji si razred? Zbog čega si se odlučio za školu vaterpola? Pa, zato što volim da plivam. Još? Volim da ću školu da tebe volim. Šta znaš o vaterpolu? Naša reprezentacija, tako, je najbolja, među najboljim u svetu. Da li ti hoćeš da sutra budeš vaterpolista? Jesi nešto već naučio u školi vaterpola? Šta? Pa da bacam loptu. Tek je početak, tek ima da se nauči.